moga konjaka. Da li čuješ sa planina, zove te moj glas. Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se, rode moj. Haj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Haj pa, pukni zoro, moju dragu da ljubi, bele grudi da joj zagrli. Kad tamo daleko vidim odžak siv, staru šljivu, rodnu njivu, vraćam se kući živ. Al najboljih nema, odneo ih boj. Čuvala me slika tvoja, vraćam se, rode moj. Haj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Haj pa, pukni zoro, moju dragu da ljubi, bele grudi da joj zagrli, bele grudi da joj zagrli. Lepo to, lepo. Toplo, baš onako. Pričao si nam priču. Sve smo mogli da vidimo. Kao da smo gledali film. Bilo je tu nekih nepreciznosti u refrenu, ali... Sjeti mi ova pesma, radili mi neku svadbu, znaš, i bili oni glumci, Montevideo, oni Toša i Mirke, onaj, i mi udarimo pukni zoro, kažu oni, evo vam 200 da ne svirate. Glumci, stipse majke. Znaš Mašu, Tirketa? A ja sam ih isto upoznao, znaš. Radio muziku za neki film, pa smo onda... Dajka, profesore, dajka, odmorite mačore. Molim? Ceo dan mi se nabacuješ, alo! Mator si, ali to i nema veze. Zna se što je najvažnije, nemaš kintu. Bar da imaš više followere od mene. Nego, 1000 puta manje. A si ga saranila. Ja se izvinjavam, da li bismo mogli da se vratimo na temu, čovek čeka komentare. Aj ti tršavi, šta hoćeš? Ajde pali tamo, nemo te zapalim sad. Vrš! Izvini, ali marš ti. Slušaj, sinje, kad mi ovako uzmemo da seremo, a ti otpevo dobro, to je zato što smo ljubomorna govna, a i volimo da se iživljavamo nad vama što drhtite. Dobar si. Evo imaš da od mene. Odakle si? Iz Aranđelovca. A, lepo, lepo. Od mene imaš da. Uzmi opet neki ovako klasik. Fino ti ide. Jesi rekao, slušaj, dirnuo si me za dušu, baš onako. Ali sad bih volila da te vidim u nekoj bržoj pesmi, znaš. Malo da se pokreneš, malo da... Mislim, ne moraš da igraš, ali malo da se razmrdaš. Imaš da od mene u svakom slučaju.
Sa sva 3 da. Mile, prolazi dalje!